Kompanija Šrak Tehnik ove godine održala 7. tradicionalni skup Infodani sa ciljem da aktuelnim, stalnim, ali i novim klijentima i kupcima predstavi nove mogućnosti saradnje. Priznajem da sam u početku bio skeptičan da će Infodani uspešno naslediti sajmove koje smo dugo smatrali neprikosnovenim mestom i načinom da se predstavimo tržištu, kaže prvi čovek Šraka u Srbiji. Sama ideja menadžmenta iz Beča je bila da mi ciljano pozovemo naše kupce, to jest znači kupce koji već kupuju, da vide novine na Infodanima i eventualno potencijalne kupce da bi sa njima razgovarali o onome što smo doneli na te Infodane. Infodani, kažem, pre 7 godina, evo 7 godina to traje i samo nam pokazuju rast prometa i sam promet pokazuje da je to bilo vrlo isplativo i vrlo dobra ideja. Infodani su kao i do sada održani u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i Čačku. Svake godine odziv je sve veći, prezentacije atraktivne, a sklapanje i obnavljanje kontakata više nego uspešni. Mi uvek izaberemo najveće hotele, uvek izaberemo jedan ambijent koji odgovara i nama kao kompaniji, a i normalno da ugostimo kupce maksimalno koliko možemo. Nekako kad kažem kupci, meni to deluje, moram priznati, ružno, to su naši prijatelji. Prvenstveno, jer smo mi uz te naše prijatelje rasli i danas kad možemo da prihvatimo 300 ljudi na koktelu u Hayatu, nekada o tome smo samo sanjali. Nekada je bilo 20-25 ljudi na koktelu u nekom manjem hotelu, ali evo danas smo dočekali da sad u maju smo ugostili 950 ljudi. 950 ljudi na 4 lokacije, moramo sami sebi ovako priznamo da nije baš bilo jednostavno. Selidba svih tih izložbenih delova, svih tih noviteta, jer poenta je da pored onoga što imate pokažete i šta su novine. Kao i svake godine postoji fokus tema na Infodanima. Ove godine to je bila promocija pumpi za punjenje električnih vozila. Mi smo to prikazali, Šak to ima, sada čekamo još neku zakonsku regulativu koja će se doneti vremenom. Mi se nadamo što pre to bolje, jer definitivno naši kupci su hoteli, parkinzi za to, autoput ili putevi Srbije. Kad oni treba da naplate tu električnu energiju, zakonska regulativa im to ne dozvoljava. Znači, neko daje pumpu nekome da sipa, reći ćemo sipa, električnu energiju, da puni automobil, a ne može da mu to naplati. Apsurdno je da uopšte to onda i postavlja. Posle završnog Infodana u Čačku, ceo tim analizira slabosti, nedostatke, ali naravno i dobre strane, kako bi za sledeću godinu bili još bolje pripremljeni. Kad pravimo rezime dana, Infodana, ta 4 dana koja mi radimo, prvenstveno se gleda o tome ta zainteresovanost ljudi. Znači, svi Infodani se snimaju kompletno i nakon toga mi pregledavamo snimke i gledamo kakva su pitanja bila gostiju, znači šta je nama bitno, ta zainteresovanost. Jer znate, kad imate ljude koji dođu, provedu sat vremena, zabave se dobro, odu na koktel i odu kući i sutradan su već zaboravili šta su videli, onda je to sve promašeno. Ali ako imate ljude koji vas zovu nakon toga, ili dobijete mailove, kao što dobijemo mi, gde kaže hvala vam puno, ovo je bilo fantastično, meni će puno pomoći u daljem radu i tako dalje i tako dalje, ili Infodani su bili savršeni, vidio sam novine koje do sad nisam imao. To je ono što je naša snaga i to je ono što nas gura dalje i da se organizuju ovakvi dani. Moram priznati da sam presrećan kad sam stajao sa ljudima koji su imali 20 pitanja u roku par minuta. Ove godine je odziv bio neverovatan. Znači, bili smo iznenađeni da ljude koje smo ciljano pozvali su sa sobom poveli i kolege, tako da umjesto 270 ljudi koliko smo planirali u Hayatu imali smo 300, što je onako nama bilo puno srce i to je upravo ono da su to ljudi koji su u struci, ljudi koji razumeju sve ono o čemu mi pričamo. Znači, nebitno je da li je to električar, jedan električar koji ima svoju privatnu radnju ili je to firma koja ima 40-50 električara. Nama je svaki od njih vrlo bitan i mi danas, i to je bio moj cilj pre 30 godina kad sam počeo da se bavim ovim poslom, da kao trgovac elektroopremom živim, malo je ružan izraz od malih električara, u stvari od radnji koje zapošljavaju 1 do 2 električara. Mi danas u našem dvorištu imamo po 14-15 kombija koji otovaraju 10 osigurača, 1 tablu i tako. Mi imamo preko 16.000 faktura mesečno, što je nama dalo snagu za dalje. Znači, ne živimo od velikih projekata, ne čekamo velike firme da nam daju posao, nego živimo od dnevnog pazara.
i to je nešto za ovakvu kompaniju fantastično. Iako su veoma dugo sajmovi bili jedini način privlačenja kupaca, to vreme je sigurno prošlo. I u stvari to i jeste cilj da budu ljudi koje to interesuje. Znači da budu ljudi profesionalci koje to interesuje, jer koga god mi možemo da napravimo infodane sa 1000 ljudi. Vi na sajmu kad vam prođe vam grupa dece, pa vam odnesu jednu gomilu kataloga, pa vam prođe, ne znam, grupa turista, pa vam prođe muž i žena sa 2 dece, a onda vam dođe jedan kupac. Pa sa njim provedete 15-20 minuta i tako dalje. Znači, sajam kao sajam je prevaziđena stvar, ovo je nešto što smo mi shvatili da je, ali smo primetili da je naša konkurencija sad već počela da nas kopira. Znači, počeli su i oni sad to već da rade, iznajmljuju neke hale, rade to, normalno ja se radujem tome, svaka konkurencija zdrava je dobra konkurencija, jer nas teraju da izmišljamo i da pripremamo nešto bolje za naše kupce. Tako da, u 90% slučaja svi kažu, znate, najbitnije je cena. Ma nije. Najbitnije je odnos prema čoveku. Ukoliko vi date sebe u tom odnosu, ukoliko vi pružite stručnu pomoć, ukoliko vi, ako treba, donesete mu na gradilište ono što mu treba, ako ste 24 časa njemu na usluzi, ma ne postoji cena koja će ga odvesti na drugu stranu. Šrak Tehnik jedna je od kompanija koja svake godine beleži rast između 20 i 30% i sigurno da deo tog uspeha duguje i ovim susretima. Kad su infodani u pitanju, moram priznati iskreno, nikada nismo pravili šta smo mi dobili sa tim infodanima. Znate, jer onda to nije kantar. Vi ne možete staviti to na kantar pa kažete ja sam danas uradio 4 infodana, to jest ovih dana, ti infodani su meni donali 2,5 miliona posla ili 22 miliona posla. Ne, infodani su generalno pravljeni da bi kupci videli novine, da bi se mi sreli sa tim ljudima, ali ne možete se svaki dan viđati s nekim i onda je to nešto što je sjajno po tim regionalnim, da se vidite sa svojim kupcima, sa svojim prijateljima, da porazgovarate, da razmenite mišljenja. A nakon toga siguran sam da ljudi kad odlučuju gde će da kupe, kažu pa čekaj, to sam video na onim infodanima, to ima Šak ili na kraju neki put i ta druželjubivost i ta neka zajednička druženja doprinesu da oni kažu uzet ću to tamo, ipak su ti ljudi mene pozvali, pokazali su mi neke novine i tako dalje. Tako da, sigurno da naš rast puno zavisi od toga. Sigurno da naš rast nije samo to. Mi organizujemo i karting kup gde voze vlasnici kompanija, voze i trkaju se kao mala deca, što bi ja rekao, i tako dalje. Gde mi organizujemo Wurst infodane, kad kažemo Wurst, mislimo na austrijske kobasice koje mi donesemo iz Beča i pečemo ovde. I jedno vreme smo radili, pekli smo kestenje, kuvano vino i tako dalje. Znači, pokušavamo stalno neke novine i ne može se to izmeriti koliko nam je to procentualno donalo posle. Da li nam je to donalo 10% rasta, 15%, sve utiče. Mi svaki katalog smo preveli na srpski, šta mislim da živimo u Srbiji, želimo da pokažemo kupcima da firma ili kompanija Šak želi da ostane na ovom tržištu. Imamo jedan od najvećih lagera opreme, to ko ne veruje može da dođe da vidi. Što znači, naše isporuke opreme, ono što nemamo ovde je maksimalno 2 nedelje ili 10 radnih dana. To ni jedna svetska kompanija ne može. Uz dužno poštovanje svim velikim kompanijama koji su ovde na tržištu, ima ih dosta, Šak je to uradio drugačije. Mi jesmo veliki, mi jesmo ozbiljni, ali smo za naše kupce najmanji, najsitniji, najspremniji da uradimo u svakom momentu sve.